Slušalci, ovu tačku nije trebalo ja da najavim, nego neka ženska osoba. Jer radi se o jednoj čisto ženskoj tačci. Znate, pa dobro sad, oni kažu tamo, pošto ti sve onda kao ja i ovo. Dobro, nema veze. Zamislite me da sam ja neka sredovečna gospođa, eto. Kao što rekoh, to je jedna čisto ženska tačka, mislim, baš nije baš čisto ženska tačka. Na to mesto gde se odigrava ta tačka dolaze i muškarci, ali obično se kaže za te muškarce da su papučići. Oni kao sve pored žene, znate. Dobro, nije važno. Važno je samo da ta scena može da se odigrava, recimo, u Beogradu, Zagrebu, Nišu, nije važno gde. Svude je ista. Događa se na pijaci, ali se naučno tačka zove. E, kako se zove, ne znam naučno, pa spusti ne vidim, pa kako se zove, aha da, stilska korektura. Znači, tata, kao što smo se dogovorili, tako, ti ćeš na pijaci da potražiš mlad grašak, a ja ću da kupim 1 kilo jagnjećine, je tako? Šta ćeš da kupiš ti? Smo se jutros dogovorili da ja danas za ručak skuvam mlad grašak sa jagnjećinom. Nikad se ja to s tobom nisam dogovarao. Pa smo se jutros dogovorili. Nikad se s tobom to ja nisam dogovarao. Nego šta? Ja sam se možda, nego sigurno dogovorio s tobom da skuvamo mlad grašak sa jagnjetinom. Pa to sam i rekao ja. Ne, čekaj, ti si rekao jagnjećinom. Upamti, ne kaže se jagnjećina, nego se kaže jagnjetina. Pa ti kao sin profesora srpsko-hrvatskog jezika, ti si bar dužan pravilno da govoriš jezik. Inače se kod nas jezik strašno govori. Dobro. E pa ti si potpuno dužan da govoriš dobro, jezik. Dobro. A kako se kaže govedina ili goveđina? Govedina. Govedina, ne kaže dobro. Se govedina. Dobro. Ne kaže se jagnjećina, dobro. Nego jagnjetina. Dobro. Ne kaže se telećina, nego teletina. A dobro, nemoj da me daviš sad na pijaci ovde, šta ti je? Si onomad maltretirao mlekađiju, sve mu mleko se izrušilo bilo, ono zvezdama kad si pričao. Izvini, molim te. Ja sam njemu govorio o Kopernikovom sistemu. A Kopernikov sistem nema nikakve veze sa zgrušavanjem mleka. Dobro, ajde, ja sad idem tamo, žurim da mi ne prodaju meso, a ti pazi da ti ne utrape mator grašak ko prošli put. Ne brini ništa ti. A ja idem da kupim jagnjećinu tamo. Jao, čoveče, ne jagnjećinu, nego jagnjetinu. Pa to je strašno kako se govori jezik. Kako se kod nas uopšte ne pazi. To je neverovatno kako kod nas ljudi pogrešno govore. Ne poštuju, molim vas, ni dužine. Ne poštuju ni aksane. Ništa ne poštuju. Ništa. Nego govore prosto, treba da znate da je naš jezik jako melodičan. Ma, kako da nije? Pa zar bi mogli da nastanu ovake lepe narodne pesme da nije melodičan? Samo da. To sad nije da. Važno, gospodin. Ima mnogo važnijih stvari. Evo, struja, molim vas. Te hoćemo da imamo, te nećemo da imamo, te daće, te neće da daju, te će da dovedu kartice, te ajde kartice, te opet nema struje. Nema što. Pustite jezik da mi je. Znam, to mene ne interesuje, molim vas. Mene interesuje, ali mene interesuje samo pravilno da se govori. To me interesuje. Jer ja sam profesor srpsko-hrvatskog jezika. Sigurno. I ja sam dužan da podučavam ljudi i da im govorim da govore pravilno. Sigurno. Svako vodi računa o svom poslu, o svom zadanju. Tako je, molim vas, tako je. Navali narode! Jao, vidiš, to je roba! Friško obrana s rosu oprada. Navali na papričice. Jao, vidi, papričice prgave, pa male, pa nikakve. Jao. Navali na grašak. Prsti da poližeš bez masu slas. Jao, vidi što je spanać. Čerka da gleda. Majka da jede, na ćerku da ne daje. Jao, čoveče! Navali na rotku, em rotkva, em najlon. Velika, mala, sitna, pa došla krupna. Jao! Kupi rotku ko džoku! Stanite, molim vas! Stao sam. Stanite, molim vas! Stao sam, bre! Pa kako, molim vas, to? Sitna, pa došla krupna. Jeste. Pa tu nema logike. Kako, rekao ste? Nema logike. E, to nema. Ima samo grašak i spanać.
Pa priči se Luka i to, mislim, to da, stvar... Da, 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 da. To nemam, nemam, priznaj. Ma mislim, kakav vam je to jezik? Jezik? Jezik. Šta je, brate? Šta se plazite? Pa ja mislim, ti si sanitarnu kontrolu, pa vršiš pregled jezika na terenu. Ja sam zdrav da ne čuje zlo. Verujem vam. Verujem vam. Ali ne govorite pravilno, mislim, kakav vam je to jezik? Ne govorite pravilno. A ti za taj jezik misliš? Aj. Pa to je onda drugi padeš, to ne kažeš. Tačno, molim vas, drugi padeš, a ne četvrti kao što ste ga vi upotrebili. Znači, znate, samo ne pazite. Pa ne pazi, pa sigurno ne pazi. Pazim, ali ne mogu od grna posla da, da pazim. Kako ono kažete, ono... Čerka... Čerka da gleda, majka da jede, na čerku da ne daje. Eto, zašto, molim vas, to tako kaže? Pa zato bre što je grašak mnogo dobar. Evo, ako nađeš negde bolji, nosi sve života mi i grašak, i spanać, i luka, i papričice, i tezgu bre nosi, sve ma, nosi. Ma verujem da je dobar, ali ne može da se kaže na ćerku ne daj. Pa mora, zato što majka nema sina, pa da kaže na sina ne daje, nego ima samo ćerku. Pa na čerku da ne daje, ona da jede, ali na čerku ne daje. Ali ima sina, rekla bi da sina da ne daje. Ma, čekajte, molim se ono, kako to kažete? Majka da... Čerka da gleda, majka da jede, na čerku da ne daje. Eto, molim vas lepo. To ne valja ni stilski. Ne valja. Ne valja. To bi stilski možda moglo ovako malo bolje da se kaže, ovako. Kako? Recimo ovako, grašak je takvog kvaliteta da je majka dovedena u iskušenje da ga ne deli sa ćerkom. Evo vidite, molim vas, u ovom slučaju ćerka bi bila u ablativu. Šta vi mislite o tome? Može, gospodine. Mislim, može, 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 može i u taj ablativ, može, ali nezgodno je za vikanje, ne mogu da vičem. Mora, mora, mora u ablativu, mora, i ceo tekst vam je nekako vulgaran. A šta ću, taka mi roba, gospodin, evo vidite, taka mi je roba, to prodajem, što imam, to prodajem. Jelite, kako ono kažete vi, ono, prsti da poližeš bez mas u slas. Zašto to tako kaže? Kako bre, zašto kaže, pa si jeo nekad ručak, pa poližeš prsti ovako, odvoj pa da kaže, a moča dole, da. Pa moča, prsti ovako, pa da, si jeo nekad. Ne. Ja razumem to za prste, znate. Da. To je jedna književna forma. Pa da bome to kad poližeš prsti, da, to je forma jedna. Jeste, vi ste hteli ovako figurativno da se izrazite, ovako u figuri, da. Tako. Da. Ali treba da znate, da spanać sadrži vrlo malo masti u procentima. Nemoj, molim te. Jeste. Kako ljubim te. Na gram spanaća da. Imate 0,2 hiljadita dela masti. Malo. Da? Malo, mnogo, bo. Malo. Izvinite, gospodine, a koliko mu onda dođe to na kilo? Pa na kilo dođe 0,2 stota dela masti. Pu, malo, majko mog. Pa to bre, mnogo malo bre. U ostalom, treba i to da znate. Šta? Da se ne kaže mas. Nego? Nego se kaže mast. Mast. Da bome. Ne kaže se slas, nego slast. Šta mi napriča za ovo kratko vreme, da Boga. Da bome. U ostalom, u spanaću. U spanaću imate eteričnih ulja, da. Imate belančevine i nekih drugih sastojaka u kojima nema azota. Nema azot? Nema. U spanaći? Nema. Što mi krivo za taj azot, bogati? Nema. Nema. Zatim imate natrijuma i pepela. U spanać. Pepeo. A nema azot. Ne. Znaš da se pojedo ko leba nema, za bajasno. Nema. Zatim imate kalcijuma i vode.
Ja, razumijem ja šta ti hoćeš da kažeš. Znam ja vas, mušterije, 30 godina bre, ja ovde ratujem sa vama. Kako sam ja sipao vodu u spanač. A ba razumem te šta hoćeš da kažeš, bre. Čitam te do bubrega, bre. Ma pogledaj, bre, roba suva ko krpa, bre. Ne, ja kažem, u samom spanaću ima mnogo vode. Uostalom, i u meni. I u vama ima 3/4 vode. Za tebe nemam pojma, svaka ti čast, a za mene sumnjam. Da si rekao vino, el rakija, to razumijem, ali sada šašan pije vodu, se otruje bre od ove savske vode. Ne, ima, u samom organizmu ima toliko vode. Zatim imate ugljenih hidrata i kreča. Ti moraš, si malo... Zašto, molim vas? Kako be, kreč iz spanađa? Kreč? Ovaj kreč? Kreč, da bome, pravi kreč imate u spanaću. U spanaću? U spanaću. Kreč? Kreč. Da? Pa to bi ja znači... To bi ja znači onda mogao sa spanaću da okrečim sobu. Ja, pa ne, brate. Ne, to... Nema toliko... Pa ne, brate. Pa dobro, bar špajz da okreče. Ma ne, čoveče, ali to postoje sastojci, u njemu su sastojci kreča. Pa vi sigurno i ne znate šta prodajete ovde. E da znaš da si me sad uvredio. Zašto? Sad si me tako uvredio da bi uzeo ovu vagu, pa bi ti rascopao glavu, pa bi te bacio u kanalizaciju ko mačku. Kako te bre nije sramota, 30 godina jarla učem ovde i prodajem, razumeš? A ti meni da kažeš da ja ne znam šta prodajem bre. Pa ja sam bre 30 generacija izranio bre ovde bre. Ti dolaziš, to je kao kad bi ja tebi rekao da ti ne znaš šta predaješ tamo u tu tvoju školu. Jezično razumeš. Ma neće. Pa kako te nije sramota, bre? Izvinite. Pa mator si čovek, ali izvini, vređaš, brate. Nemojte, molim vas, nisam mislio da vas uvredim. Pa znam, nemoj, ja sam nezgodan, meni ruka za čas odleti, ja tu da udarim to kod mene za čas. Pa nemojte, molim vas, ja sam samo hteo da kažem da vi ne znate sigurno kako se naučno zove ovaj spanać koji vi prodajete. Spanać se zove spanać i gotovo. Ne. Naučno, ovaj spanać koji vi prodajete, zove se spinacija. Da. Ovaj? Taj, to je spinacija. Zatim imate novozelandski, koji se zove tetragonija. Šta mi napriča za ovo kratko vreme, Boga? Zatim imate divlji. Divlji koji se zove artiplex. Divlji, pa artiplex. Artiplex. Dokle, tehnika otišla. Da. Izvinite, gospodine, što vas prekinam. Teo bih nešto da vas pitam. Šta? Mislim, ako znate, ali vi vjerovatno sve znate. Kako stojimo s graškom? Jau! Slabo. Nema, grašak traži vodu. Ako ti nemaš vodu za grašak, gotovo, samo svako blolec sparuši. Voda. A sad nema vode, si vidio? Pa, slušaj, vidio sam lično života mi ovo jezero, ovo akumulacijono. Igraju deca futbal, bre. Popuno smo služilo života mi. Ne. A grašak bez vode. Čekajte, prvo da vam kažem nešto. Kažem. Prvo ne kaže se kako stojimo s grašak, nego kako stojimo s graškom. Pitam te kako stojimo s grašak, još odgovorio ako nešto ne može. Zna se da je došao iz Indije. Iz Indiju došao? Ne, iz Indije. A, iz Indije. Da, iz Indiju, razumijem. Zna se da su ga jeli još stari Grci i Rimljani. Lažeš, oni još jeli. Jeste. Uostalo, u grašku imate još i više vode. Lažeš. Na kilogram graška imate 930 grama vode. E, si šaša, ubio te, Bog. Zamisli da viknem, navali narode na grašak 930 grama vode u kilo. Ali bi me prebili ko mačku. Jurni bi me po pijaci. Ceo da. Idi bre. Kako tolika voda, bre, šta je? Sigurno. Ja ga uzimam baš zato što znam da ima vode. Dobro, sad razumem što su ga jeli ti Grci i Rimljani, jeli. Da. Oni su stari ljudi, pa zbog skleroze im prepisao lekar. A što ti kupuješ kad znaš da ima toliko vodu? Vada da zato što si sklerotičan? Ne, brate, hranljivo je. Voda. Ne, pa grašak, pa i ta voda u grašku, to je hranljivo. Gotov si. To je hranljivo. I ne zaboravite vitamine. Znam, to je ovo zeleno. Ne, to je hlorofil, ne. A ove žilice? Ma ne, oni se ne vide. A vide se, a se ne vide. Ne vide se oni. Sad ga vidiš, sad ga ne vidiš. Ne, vitamini se ne vide. Oni su unutra, ali postoje unutra. Ali ne vide se, a imamo ih raznih. Imamo A, B, C... To cela azbuka, bogati.
Pa jeste. I ne zaboravite, Maros. Vi ste na javnom mestu. Sigurno. Vi ste u neku ruku javni radnik. Kome pričaš? Vi ste dužni da reklamirate kulturno svoju robu. Pa sigurno. Pa ja sam javni radnik, ti kažeš. Jeste. Pa sigurno. Je javni radnik? Ja sam na javnom mestu. Na javnom mestu. Pazite, ovaj spanac se zove spinacija. Da bome. Novozelandski tetragonija. Da bome, taj se zove, tako se zove. Divlji artiplex. Jeste, za njega sam čuo. Rekao si mi, iznenadio sam se strašno. Da bome, da bome. Zapamtite, u njemu nema azota. A u njemu nje nema. A da, nema, a mnogo mi je žao. Da znaš, rastajemo se, ali mi je žao. Da bome, mnogo pazite, pazite, u genitivu. U genitivu. Genitivu ne udati ukao. Ali sa pos kruške. Sad pazite, molim vas, kulturnije. Sigurno, sigurno. Kulturnije reklamirajte svoju robu. Vi ste na javnom mestu. Sigurno. Vi ste u neku ruku javni radnik. Vi ste dužni kulturno da reklamirate. Gospode Bože, ko je ovu budalu pusti na pijac, nije mi jasno. I kako bre smeju ovakvi ljudi da idu na ulicu bre, pa oni su opasni, mogu te ujedu bre. Pobrka me čovek, ne znam sad šta prodajem. O, gospode Bože. Navali narode! Jao, vidi što je stigla roba iz Novi Zeland. Spinacija! Belančevine, friško obrane, sroslo oprane. Nema podvale, nema tetragonije. Navali na pepeo, jao vidi što je kreć. Navali na papričice, papričica u drugom padežu, u genetivu, pa plus hlorofilna, puna vode, pa da je u ruke ne uzmeš. Navali na vitamini. Obvaga da džeže zemlje oprse te u FHČđeš. Jao, vidiš, to je grašak. Samo da ga gledaš i da ga prstima uopšte ne pipaš. Navali na spanać. Rimljani da gleda, grg da jede, na Rimljanina da ne da. Navali na grašak. Zbog majke, čerka otišla u ablativ. Navali, narode, samo da vidiš pa da umreš. Eto, toliko. Ovim završavamo drugovanje sa vama. Nadamo se da ste se bar malo nasmejali i oraspoložili. Ako jeste, verujte, presrećni smo. Hvala vam i do skorog viđenja. Voli vas vaš Kalja.